petak od 18 časova dočekujemo jako kvalitetnog protivnika, ekipu Novog Pazara, koja je, da podsjetim, prošle godine sa nama iz druge lige ušla u KLS. Po meni odjavili su jako dobar prelazni period i doveli 6-7 iskusnih proverenih igrača koji su igrali u inostranstvu i kod nas KLS ligu. Zadnje pojačanje je iskusan, jako dobar organizator igra Aleksej Nešović, koji će sigurno biti veliko pojačanje za njih. Međutim, ja očekujem da veliki park konačno ove sezone bude pristojno popunjen i da uz pomoć navijača dođemo prvi put do pobjede na domaćem terenu. Navijačima dugujemo tu pobjedu jer, znate, dobro smo startovali sa 2 poraza kod kuće, izgubili smo prvu utakmicu od Borca, drugu neizvesnu završnicu od OKK Beograda i nadam se, što nimalo neće biti lako, jer, kažem, još jednom ponavljam, dolazi jako, jako kvalitetna ekipa Novog Pazara.